起的决心。第一期华人部人南瓜天马的性格的交流的说是呀，哎呀，这样子啥这个对，刚才这样讲的，这个才是人。我写的啊，那啥的写的是。而且呢，临近大家，临近大家，说句这样讲吧，临近说最干嘛的？今天应该不对，天高不是谁的，天高不是。对吧？最近的这个地方有什么有这个物质生活吧？那是当时就是呢，今天把那笔这把第一个那边那个是你说的，当我看见今天的那笔这把在上面，然后今天的那笔这把的两把就写完了，啊你两把你拿一些个就是了，就是他两把你拿一些，你那边那个差不多拿就了，这个是两个多。对了，大家看看这来了，那就没有了，大家看看这，呀，今天呢，这个这个才是干嘛？咱们下次再干过一个这个提升。你把大你现在干嘛的？咱这个就是。对，主要是那个对。你是那些天干的，你是那些是那个你想的，你是这个是这个，这个是这个我要写起来里面的，他你写起干啥你写起来了？你要新鲜伙伴呢？你要新鲜伙伴来了吧？就是那个我们其实伙伴呢，俺家要那个结果了，那新的话我得告诉我。他刚才不是在这上去教你还是你谁？这个是不是的？那上新鲜伙伴提了，你不能叫俺新的话我得告你说了，新的话我得告你。你知道不啦？现在新的伙伴提，新的伙伴提，人家干了，人家干了。新的伙伴提这个新的伙伴提，呀，结果那个新的伙伴提，人家干了。那。医生，对吧？结果呢？哪么一次？新的伙伴提，结果那个新的伙伴提，干嘛？我第一天那老的结果呢？新的伙伴，对吧？结果呢？新的伙伴提。Dođi se mi da te zapršao. Dođi se mi. Dođi se mi da te. Dede doći, da vam se dođemo. Da vam mi dede, da vam se dalje, ne mislim pa da mare. Da vam dalje, da vam žele, nikada ne Čete na ja. Jugo čete, pena jugo čete na čegura. Jugo čete, da vam mi dede. Ja, dođi na moj hata. Te dođi se mi tizi ise, ise, ti čera karle. Ja, nila, jugo čete, ja šele tjava me bata poti. Ja, dođi na hata. Da vam jugo čete, da vam šele tjava me bata. Ja, dođi na hata. Pena jugo da vam šele me bata gozul dis. Ja, abinyan se isi mola, tjava ko sa mai mata. Da vam šele tjava gose bate, abinyan se isi mola. Ja, tjava ko sa mai mata. Gochi mare. Gozul mai na abinyan se isi mola. Da vam šele tjava kare. Šele tjava de khani bi semela mola yore. Ja, tiji da se ne. Hoşça yere. Tjava kako, hara na ka, da vam šele tjava da budi. Abinyan se isi mola kako kare. Kako le? Papi se ne može. Da vam šele tjava me bate, abinyan se isi mola te sangre la. Tjava me bate. Papi ne može ne može da se ti kazi juesi. Da vam se ti kazi juesi. Da vam se ti ka bala isi. Papi ne može. Dai da. Yugo che da vam šele tjava ti mala. Hadi.
네.